Pritom, brak ti u glavi. Znaš se šta je brak? Brak je da s nekim želiš da provedeš život. Brak je da sa nekim vidiš bračnu zajednicu. Da ovo, da ono, da stupaš u nešto. Zato se meni ta veza, koliko god sam volala, više Sanja. Totalno mi se razlikuje od Anite. S njom sam to videla. I verovala u to. I sada mene... A brate, kad je došlo pitanje pre dve nedelje, pitanje za Anitu, šta te briga kao gazi tvoj brak ovde, ona je rekla da je ona tako osetila da ona nije gledala na to. Kod Sanje Marinković, šta je rekla kod Sanje Marinković? Da je tada htela, da je brak važeći da je ona to htela, mi smo to tako gledali. Znači ti sada, da bi se dodvorila, zato tebi ja kažem, pre me je to pogađalo, sad me više iskreno ti kažem, ne pogađa i posle ovog što mi se desilo, ali je toliko ružno i sa njegove i sa njene strane, da se vi vadite na to da mene ponizite zato što sam ja gej i zato što se gej brak ne važi. Znači to znači u fazonu mogu da ti... ovde, zato što se gej brak ne važi u Srbiji. Ali u Crnoj Gori, kad odem u Crnu Goru, ne mogu jer to je prevara. A ko je lud ovde? A nisi ti čula, Anita je došla kod Slađe Porčeline, pa je rekla Slađi Porčelini i onako nećemo da idemo u Crnu Goru. Nije bilo tako. A i onako je grupa kuka. Svuda važi taj brak. Mislim, daj Bože, daj gledaj. Devojka samu sebe upopala. Rekla mi je mama da je advokatica čak i po brzom postupku i sve uradila i sve veze potegla. Evo, verujte mi da ja nisam brak, da ona nikad ne bi to ni tražila. A brzo ću. Anita, dobroveče, nismo te čuli danas. Dobroveče.